Zona zdravlja, prevencije ili zelena oaza za odmor, bogata ponuda za posetioce svih generacija ovogodišnjeg prolećnog festivala zdravlja. Osim preventivnih pregleda, građani će dobiti korisne savete koji će im pomoći da se izbore sa zdravstvenim problemima i bolestima. Izašla sam malo da se relaksiram i sad idem na predavanje o hrani. O hrani? Zašto baš o hrani? Pa zato što imam problema malo sa šećerom. Svugde možda se nađe i korisni savjeti, i korisni flajeri, i sve je lepo i mislim raznovrsno i sve je aktuelno. Bila sam na pregledu šećera u krvi, pritisak, cirkulacija. Zdravi stilovi života, borba protiv neracionalne upotrebe antibiotika, značaj savremene radiološke dijagnostike u ranom otkrivanju bolesti samo su neke od tema o kojima će moći da se informišu oni koji posete Dom omladine 5. i 6. aprila. Ništa nije važnije od zdravlja, to je parola ovogodišnjeg prolećnog festivala zdravlja na kom će građani besplatno moći da urade ultrazvučne nutricionističke preglede, da besplatno izmere šećer i krvni pritisak. Biće predstavljeni projekat za mlade Budućnost za 5, gde će srednjoškolci i studenti saznati kako da iskoriste stečena znanja i lakše dođu do zaposlenja. Srednjoškolka Jovana Maričić planira da upiše medicinu i, kako kaže, sve novo što nauči od budućih kolega koji su stručnjaci u svojim oblastima je dragoceno. Pa interesujem pošto želim da upišem medicinski fakultet i želim samo da vidim čisto kako mogu da se prijavim za neka volontiranja i tako to, da popunim CV i tako. Tradicionalno na velikoj manifestaciji zdravlja učestvuje Institut za javno zdravlje Batut, koji će kroz saradnju sa studentima umetnosti na interesantan način predstaviti najvažnije što treba da znamo da bismo sačuvali zdravlje. Ove godine imamo i zdravstveno-vaspitnu izložbu sa našeg nagradnog konkursa Sve za zdravlje, zdravlje za sve, na kojoj su učestvovali studenti umetničkih fakulteta. Najbolji radovi su izloženi ovde u Domu omladine. Na festivalu učestvuje više od 100 izlagača, domova zdravlja, bolnica, apoteka, privatnih ordinacija, farmaceutskih kuća, wellness centara i proizvođača kozmetike. To je zaista velika stvar jer je puno ljudi baš upravo na festivalu zdravlja otkrilo da ima neki zdravstveni problem, a to je naš cilj. Festival je posvećen prevenciji, znači sve je bolje od lečenja. Ako razmišljamo o zdravlju i vršimo prevenciju, nećemo se razboleti. Organizatori su mislili i na one najmlađe, pa će mališani u dečjem kutku i bolnici za medvediće kroz igru moći da se oslobode straha od belog mantila.